Ponovo sa nama je naš dragi gost Srđan Mitić, arhitekta po struci, zagovornik zdravog načina života, koji se bavi tretmanom otpadnih voda i plasmanom tečnosti za dezinfekciju dezanol. Srđane, kao stručnjak za dezanol koji u sebi sadrži hlor, a pritom se razumete u kvalitet vode, da li biste nam pojasnili kakvu ulogu ima hlor u dezinfekciji vode za piće? Hlor u dezinfekciji vode za piće ima istu ulogu kao i svuda gde služi kao dezinficijens. To je najbolji dezinficijens ikad napravljen. Ja sam imao sreću da se kroz firmu koja proizvodi dezanol, to je Eko Aqua Sistem iz Kruševca, tako i dezanol je jedan proizvod koji radi koji je u stvari na bazi aktivnog hlora i služi za opštu dezinfekciju svega gde god može da se dezinfekcija primenjuje. Da skratim priču, u bavljanju ovim poslom je omogućilo da negde proučim i hlor i da vidim kako hlor uopšte deluje i kako radi. Za razliku od drugih dezinficijenasa, hlor razara organske molekule. To je njegov osnovni način delovanja. Drugi dezinficijenci uglavnom truju mikroorganizme, hlor ih razara. Na isti način radi i u vodi za piće. Voda za piće naravno mora da se dezinfikuje jer dolazi iz prirode, ima u sebi biološke zagađivače. Voda inače ima u sebi i hemijske zagađivače i hlor, paradoks se upravo sastoji u tome, služi za prečišćavanje vode za piće, ali se smatra i zagađivačem. A kako hlor utiče na zdravlje ljudi i kućnih ljubimaca? Pa na isti način kao što razara organske molekule, ali tako, kao što razara mikroorganizme, na sličan način ume da poremeti ravnotežu u organizmu, ume da naše organske molekule takođe razara i njega ne bi trebalo da bude u stvari u vodi za piće. On treba da se iz vode za piće očisti, pročisti. A ko je najviše osetljiv na štetne sastojke u vodi? Prilike svi konzumenti vode za piće, ali pre svega to su deca, to su stara i bolesna lica, praktično osetljivi ljudi, postoji alergija čak na hlor ili na neke druge hemijske agense u vodi. Kućni ljubimci naročito. Moj kućni ljubimac ne pije vodu u kojoj ima hlor. Po vašem mišljenju, kako je najbolje otkloniti štetne sastojke iz vode? Pa jedan od najboljih i najpristupačnijih načina, ono što je sad moje iskustvo, je upravo ovo o čemu pričamo danas. Aquaphor, ovo je možda i najpristupačniji jedan proizvod koji svako može da ima u svom domaćinstvu, što je prilično jednostavno imati ga. To su filteri za prečišćavanje Aquaphor koji po mom saznanju, po mom iskustvu naročito, prečišćavaju najveći broj hemijskih i bioloških zagađivača koji postoji u pijaćoj vodi. Ne bi trebalo da ih bude, ali ih svakako ima. Tako. Gospođo Olga, šta sve Aquaphor filteri mogu da otklone iz vode? Aquaphor filtere, imam jako veliki asortiman Aquaphor filtera, ali ako pričamo o bokalu, koji na izgled ne deluju nešto glomazno, nego baš su jednostavne, ali nad njihovim stvaranjem radila ogromni broj stručnjaka, naučnika, hemika i uspeli napraviti takvu tehnologiju koja otklanja jako veliki broj štetnih sastojka iz vode. To su vam hlor 100%, hlororganska jedinjenja 100%, onda fenole, pesticide, naftne derivate, teški metale, rđo. Sve to otklanja oko 100%, što je jako veliki postotak za ovako običan proizvod. I smanjuju kamenac. Svi su naši bokali preporučeni za dečju ishranu, što je jako važno, ispitano i preporučeno i naravno preporučeno za kućne ljubimce. Ima li nekih novina u Aquaphoru? Da, ima jedna novina. Upravo Aquaphor za naše balkansko tržište napravili ovako jedan divan bokal koji smo nazvali Izvor. I to biće ambalaža na srpskom jeziku, ali ima jako lep dizajn, znači taj veoma lep dizajn, ali ima i neke praktične karakteristike. Ima specijalni flip-top poklopac, gdje ne mora da se skida poklopac kada voda sipa se u bokal, nego ide direktno u ovaj otvor. Ima indikator kapaciteta koji će vam pokazati kada treba promijeniti filter. I ovaj filtr
на 200 литра omogućuje vam da uživate u čistoj vodi u svojoj kući. I plus imate veoma lepe boje. Ove boje višnji, bijela boja, teget, ali to je već stvar ukusa, ali ono što je važno da vam dozvoli da poboljšate kvalitet života kroz čistu vodu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.